Dobar dan, ime mi je Mitja Merzon in dobrodošli v Belem Manastirju. Evo, z mano je moj bratranec Tomislav, znan tu kot odličen kuhar čobanca in to bomo danes počeli, oziroma kuhali. Tomo, ajde reci nam nešto o čobancu, šta je to? Čobanac je jelo, koji su nomadski ljudi pravili na ovim prostorima. Tako da ćemo danas skuhati jedan odličan čobanac. E pa super, baš se veselim nomadski čobanac. Imam i košulju od ovdje, tako da ajmo sad spremiti ovaj recept. Da, ajmo. Prvo šta stavljamo u čobanac, to je luk. Ne, morate imati zaštitnu opremu, ovaj luk baca. Jedva sam dočekao da režem luk kad dođem kući. Ovo ti je od Marte luk, bila je ljuta kad je sadila. Već me peku oči. Nije ona sadila, nego je kutila tamo. Bila je ljuta kad je kupovala. Na Vladu, jel? Da. Evo sad smo narezali luk, stavljamo u kotlić. Sakrije da se ne vidi. Tajni recept. Baranskih majstora, jel? Evo stavlja vode. Ajmo. Ajmo! Diže se hidro. Aj mila moja i rođena diko, ona svoje... Stavljamo u kotlić. Da zavri luk. Imaš kakvu posebnu recepturu za to kako staviš kotlić? Pa uvijek morate gledati da dobro gori vatra. Pa ne gori ti baš. Gori. Dobro. Režemo juneća rebra. Šta će ti Malo to? mesa. Koje ćeš to meso staviti unutra? Junetina. Junetina? Šta još? Junetina. Šta još? Ovo Ajde. ide junetna, evo kosti od rebra. Fantastično. Malo narežemo, usitnimo. Da ljudi mogu grist. I oni bez zuba. Stoka sitnog zuba. I bez zuba i sa zuba. Između zgloba. Zeznu su ti ovi. I to je meso, kad se ne raspadne sam tak. Papkaroši. Papkaroš. Nomadski. Pravi čoban. Dobro šta? Stavljamo papke i goveđe, to jest juneča rebra. Odlično. Da se malo dinsta. Koliko će se to kuvat sad? Minimalno pol sata do sat će se dinstati. Znači ćemo dati svinjetinu i začine. I to ti je to? Gotovo. Odlično.
Dok čekamo da zavrije papci i juneće rebra, popit ćemo jednu rakijicu. E pa može, eto. Evo, rakijica ide. O, dolazi naša teta Martica, hvala. O, Izvolite. hvala vam. Najponoćem se. Vedelo. Evo, Evo. živali. Na čobanac. Pa se poslužite. Gotovo. Narežemo meso koje je svinjsko, naravno. Ovo ostalo smo sve stavili. Sad ćemo narezati meso do kraja. Tako da će biti mekana, jel? Da, mekano. Mora biti mekano. Dobro skuvano. I mačkama. 10%. Da, treba dostići tu razinu. Sad ćemo staviti svinjetinu da se kuva s ostatkom mesa. I vrtiš to kao da se... Dobro, stavit ćemo još vodu. 3 prsta iznad mesa mora biti. I sad to se kuva. Koliko još vremena? Malo sat vremena. Dobru vatricu. Pa ćemo staviti začine koji će da šmek poseban baranski sa par tajni domaćinstva Tomaškoviću Merzu. Odlično. Evo ga ljudi, sad ćemo staviti za završetak malo paradajza, možete i vina. Pa šta znam, deci i po 2. Kao zavisi od mesa, jel? Koliko imaš? Da, kolika je količina. Bibera ćemo nadrobiti. Može u zrnu. Profesionalni. Ovo nećemo svinjati. Malo soli. Soli malo. Po potrebi paprike. Trebamo ljute i Slatke. slatke, da. To je ono što radi čebanac, jel? Fina paprika, baranjska. Nema bolje. Peperona. A, ljuta. To staviš ako nekog Pola žice. pola žlice. A, zašto je peperona? A za one što volite malo pikantnije, onda možete staviti više, ali... Da. A ovo će biti dosta pinkant. I to je to, čekamo još da prokuha paradajz, da se zgusne. Biće okej. No, majstorski. Da. Još stol spremimo, postavimo tijesto, skuhamo i imamo subotni ručak. To ti je to. Pa da vidimo. Dokler se čobanac kuha, sem prosil moja teta Marto, da nam naredi domače rezance. Stavljamo brašno. A što to radimo, teta Marta? Pravimo domaće rezance Pa to najbolje ide sa čobancem. čobancem. Što trebaš onda? Neko pravi, neko ne. Neko sa kruhom, neko... Tako što staviš
brašna bijelog. Bijelog brašna. Onda posolimo. Opa. Trebno ti razbijem kuhinju, evo. Sol. Sol. I sad ćemo jaja. A što je neka tajna? Imaš neku tajnu ti, Marta? Nema nikakve tajne. Nikakve tajne? Kako onda uvijek tako dobro kod tebe? To ide jedno jaje na koliko? Ne, čekaj. Ne ide samo jedno jaje. Ide 3 jaja. Dobro. Evo ga. Možemo tu. Malo vode. Dobro. Da vidimo najprije. I sada mesimo. Meše. Sam ti miješaj. Jel? Mesimo, ne miješamo. A izvinite, iz Hrvatske gospođa. Malo ćemo sipati vode. Će li biti hladna, topla? Svejedno? Hladno. Hladna voda, dobro. To je domaći recept od starih baranca još. Da, da. Tako su se pravili tijesto. A, kak se samo sjetim, kad se nekad dobro jelo. Evo vidiš, sad to tako moraš mijesiti. Sa puno ljubavi. Pa sad. Jel ima ljubavi, jel nema, ali Ješće se. ja. Da možeš poslije razvaljati da bi pravio rezance. I ako ima, onda kad imaš lijepo glatko, onda trebaš to razvaljati, mislim odmarati ili onda razvaljati. Ne, Šta ti odmah razvaljaš? pudo. Šta će počivati, jel? Odmarat, nema šta. Pa ne, mogu ja napraviti rezance, pa onda kad ti treba, zakuvamo i evo. Pa da, super. Da ne čekaš dok bude ovo gotovo, ne? Da. Sad čekaj, sad ćemo tu staviti. Na stol. Sad smo u profesionalnoj ligi. Sad to moraš tako mesit. Puno. Naša teta Marta naučila mesit kad je masirala našu gladu. Je. Aj zbogom ostaj domaćine mili, o godine opet se vidili, aj do godine opet se vidim. To su moji domaći rezanci. Super. Za čobanac ili za fiš paprikaš ili za čega već se može upotrijebiti. Za šta god, jel? Pa da. Odlično. Hvala teta Marta. Čekaj sada. Sad radiš i drugu tehniku, jel?
Pa da, sitno moram Vladi. Ako nemate zube, onda to vam je najbolje. Najbolja tehnika. Evo, možete i na sitno, vidiš? Skroz sitne rezance. Da. Tako moj muž voli. Ne voli da su veliki, a ja volim široke. I onda kuvaš za svake svoje. Tako to. Odlično. Čekaj, to ćemo odvojiti. To ćemo posebno skuvati. Evo, to su tenki rezanci, ovo široki rezanci. Da. Ali sve kod te tamarte je odlično za jest, pa šta god naručite super vam je. Jel' tako, Marta? Tako je. Po narudžbi. Evo i ručak. Ulazimo u crne odaje. Ovo je šabana. Ne mili, o godine, opet se vidili, aj do godine, opet se vidim. Evo ga ljudi, ovo vam je baranski nomadski čobanac. Uzrezano. Samo zrezano. 3, 4. Zapaliti.